Kako stvari stoje, ovaj virus neće preskočiti Srbiju. Prva osoba u Velikoj Britaniji umrla je od retkog virusa Lasa groznice koji prenosi pacov, a još dva slučaja su u procesu ispitivanja. U saopštenju Britanska zdravstvena bezbednostna agencija navodi da je potvrđen slučaj Lasa groznice doveo do tri slučaja potencijalno fatalne bolesti u Velikoj Britaniji. U saopštenju navode, kontaktiramo osobe koje su imale blizak kontakt sa slučajevima pre potvrde njihove infekcije kako bismo pružili odgovarajuću procenu, podršku i savet. Rizik za širu javnost ostaje veoma nizak. Portparol fondacije NHS rekao je, potvrđujemo tužnu smrt pacijenta u našem stacionaru koji je potvrdio Lasa groznicu. Upućujemo najdublji neiskreni saučešće njihove porodici u ovom teškom trenutku. Nastavit ćemo da podržavamo porodicu pacijenta. Naše osoblje blisko sarađuje sa kolegama iz Agencije za zdravstvenu bezbednost Ujedinjenog kraljevstva kako bismo preduzeli sve mere u daljem sprečavanju ove groznice, dodao je portparol fondacije. Svetska zdravstvena organizacija kaže da se ljudi obično zaraze Lasa virusom izlaganjem hrani ili kućnim predmetima za domaćinstvo, kontaminiranim urinom ili izmetom zaraženih pacova.